Ali viš kako me grebe, brate? Evo ti. Ne znam što to žene rade muškarci. Gledaj, nevjerovatno. Nemojte, molim vas, ponovno. Nemoj da me šutiraš. Prosipite. Nemoj da me šutiraš. Jel čuješ? Nemoj da me šutiraš. Nemoj da me šutiraš. Nemoj da me šutiraš. Nemoj mi više. Nemoj da me šutiraš. Evo. Mami, šta si uradio? Opet sve isto. Opet. Paličit ćeš. Jebem li ti mamu u pičku da ti jebem? Da ti jebem mamaru u pičku? Gledaj kakav pacijent. Šutira me bre po onom znanu čovječe. Ste videli bre? Pa tek će te šutirati, tek će te šutirati. Ko će me šutirati? Ko stigne? Jebaću mamu bre i tebi i njima, si čula? E pa ko stigne će te šutirati? I tebi i njima ću jebati mamu, samo mi pošalji neko. Ti će da mi pošalješ kurvetino mala smrđiva. Tek će, Marko. Ko jedna mala, te mame će ti jedna dolazi.